u ovom periodu intenzivirali smo zadnjih nekih 15 dana radove na rekonstrukciji saobraćajnica, na krpljenju rupa i moram da zaista istaknem jedan zaista zavidan angažman novog direktora javno-komunalnog preduzeća Put, gospodina Đakule, i mi na osnovu zahteva mesnih zajednica Zavod za izgradnju grada otvara naloge i daje nadzor za rekonstrukciju lokalnih saobraćajnica, isto tako saobraćajnica u gradu, tako da mislim da to ide u jednom dobrom smeru.